koliko novih prijatelja smo mi stekli u ovoj našoj emisiji proteklih 360 dana. Naredne sedmice slavimo godišnjicu. Imamo i dalje prijatelji u našoj emisiji, a naši sledeći prijatelji su upravo iz kompanije Oriflame, jer oni slave veliki jubilej, a mi volimo da slavimo sa svima onima koji promovišu prave vrednosti, koji uzimaju iz prirode najbolje i koji su najuspešniji u svom poslu. Oni to jesu. Kosovki Tičić, generalni direktorki Oriflame za Srbiju i Zapadni Balkan. Želim dobrodošlicu. Hvala, Marija. Hvala ti na ovim divnim, toplim rečima i na ovako lepoj najavi i baš mi je drago da sam ovde. Mnogo je dobra atmosfera kod vas u studiju. Hvala, to svi kažu i zato volimo da ugostimo, kažem, kao što sam rekla, u najavi ljude koji dele prave vrednosti sa nama. Vi to svakako jeste. Poželjela sam dobrodošlicu, ali ću ti poželiti i srećan rođendan. Hvala. Jer 20 godina postojanja ovako velikog biznisa nije mala stvar, posebno u ovako izazovnim vremenima. Da li ste ponosni na sebe? Kako da ne? Ponosni, srećni i idemo napred. Ovih 20 godina zaista su bile onako dinamične, uzbudljive. Puno se toga dešavalo. Kada pogledamo samo ove neke rezultate, uspehe, 23 miliona kataloga je ugledalo svetlost dana u Srbiji. Svake godine 500 novih proizvoda, 45 međunarodnih konferencija, sjajnih destinacija i baš ovako kao i u tvojoj najavi što si rekla, puno divnih ljudi koji su nam pomogli da brend zaživi, da uđe u porodice širom Srbije i moram reći naš najdraži brend ambasador si naravno bila ti i znam da te u Oriflame svi mnogo vole i nekako te osjećaju još uvek onako naša Marija. Hvala, zaista, ali evo sad kada si pomenula silne brojke, nekako broj 2 se provlači kroz sve. Te 20 godina, te preko 20.000 ljudi koji čine Oriflame tako jakim kao što danas jeste. Gde se još provlači broj 2? Pa broj 2, evo ove godine baš nam dominira, a ono na što smo naročito ponosni je upravo to naša zajednica. Zajednica od 20.000 brand partnera, kako mi zovemo naše saradnike, jer oni upravo na najlepši mogući način i promovišu brand. I to je onako jedna sjajna porodica, ljudi koji žele da se profesionalno razvijaju, lično razvijaju, da budu lepi i negovani, a pritom i zarade. A kako se Kosovka stiče poverenje ljudi? Jer kod vas jednom, kada neko pokuca na vaša vrata, vi širom otvorite i oni prođu kroz ta vrata, pređu prag, oni više nikada zaista nigde ni ne odu. Kako steknu poverenje u vas tako lako i brzo? Pa poverenje je ključna stvar i mnogo važna stvar kod nas u našoj kompaniji i mislim da to polazi od naše baze. Naša švedska osnova su upravo te vrednosti. Prirodnost, poverenje, pouzdanost, kvalitet, inovativnost, jer iza svakog našeg proizvoda stoje zaista vrhunski prirodni sastojci, sigurnost proizvoda o kome govore sertifikati koje imamo, zatim ekspertski tim od 150 naučnika koji radi na formulacijama. Zaista sve čini da imamo kvalitetne proizvode i mislim da je to onako dugovečan recept za uspeh na tržištu. I tu su onda verni naši saradnici koji su svakako... To sam htjela da kažem, to nisu samo vaši klijenti i konzumenti vaše kozmetike, vaše šminke, to su ljudi koji u Oriflame-u prepoznaju odličnu poslovnu priliku. Jel da? Jeste, baš tako, Marija. Ti nas dobro poznaješ jer smo se družili onako godinama i imala si prilike da upoznaš neke od tih zaista sjajnih, vrhunskih profesionalaca. U ovoj našoj zajednici od 20.000 brand partnera koji su i najveće bogatstvo Oriflame kompanije, imamo pa recimo negde 80% njih koji koriste i poslovnu priliku. To je naš taj drugi proizvod pored kozmetike, imamo i drugi proizvod poslovnu priliku i to su zaista onako različite, šarena nam je porodica i na to smo ponosni jer to je opet jedan poseban kvalitet. I što se tiče starosti, pola, obrazovanja, zaista svi oni koji žele da rade posao onako slobodno, da nemaju nikakvih limita, da se bave lepotom, tu su sa nama i onako lepo sarađujemo. Ono što je interesantno, evo i sa Idu sam malo čas pričala, imali smo i ovde gošće, volimo da pričamo i o drugim karijerama. To su ljudi koji ili batale primarni posao pa se prešaltaju na neki novi ili imaju mogućnost da se bave još nečim jer imaju kapacitete. Oriflame zaista daje mogućnost da se ljudi bave još jednim poslom i da mnogo lepo zarade mimo toga što, mislim, ne mora da se batali oni pređašnji posao, zar ne? Apsolutno. Sami birate koliko želite i kako želite da se organizujete s Oriflame-om. Tako da, znaš, Marija, da imamo ljude koji dođu onako, krene to kao sladak hobi, svidi im se, pa je lepota, postane onako jedan ozbiljan posao i zaista naprave ozbiljnu karijeru. Važno je da nema ulaganja. Moram da te prekinem, ali vi stalno
vodite ljude na mnogo lepe destinacije i na putovanja i nekako mislim da ih i to dosta privuče. Kako da ne? I taj osjećaj porodice. I taj osjećaj zajednice i putovanja. Mi volimo svi da putujemo, da istražujemo i evo sada se spremamo u kvalifikacije za 2 sjajne destinacije, Dubaji i Rodos. Tako da kreću pripreme. Jel mislite da vas to razlikuje od ostalih? Svakako, razlikuje nas upravo to, razlikuje nas ta prilika, poslovna prilika, razlikuje nas ta prilika da se zabavimo, da radimo ozbiljan posao na zabavan način, a mislim da nas upravo to najviše nas razlikuje na tržištu to naše švedsko nasleđe, taj Swedishness, jel? I mogla bih reći kada pričamo o lepoti, da nas najviše razlikuje taj pristup lepoti. Jer u Oriflemu lepota nije samo kako izgledate. Naravno, mi svi volimo da smo lepi, jel tako? Da lepo izgledamo jer smo onda sigurni, zadovoljni, ali volimo i da se dobro osjećamo. I lepota je i kako mislimo, kako govorimo, kako se ponašamo. To je negde način života. I to je ono, taj Swedishness i lepota na švedski način je upravo to što razlikuje Oriflame od drugih kozmetičkih brendova na našem tržištu. Je li vam bilo teško da se prilagodite ovo novonastalo? Više nije novonastala situacija, kad kažem novonastala, mislim na pre 1.5 godina kada je nastupila pandemija i sve. Kako ste uspeli da se integrišete u čitav ovaj haos? Baš je bilo onako haotično u početku i imali smo sreće da smo kao švedska kompanija već imali spremne alate koje smo mogli vrlo brzo da primenimo i posle ono mesec, dva kada smo se videli gde smo, šta smo, krenuli smo u akciju da koristimo sve sjajne alate koje smo imali spremne, moderne nove načine komunikacije, investirali smo dosta u edukaciju, razvoj saradnika i kao rezultat smo zaista imali sjajne rezultate u ključnim poslovnim parametrima za prošlu godinu. Na kraju posao nije morao ni da trpi, a i onako vi po principu rada od kuće funkcionišete i mnogo pre pandemije, tako da je sve bilo onako nekako lakše, da tako kažem, ili da? Baš tako, lakše jer uz pomoć telefona iz bilo kog dela sveta, ajde ne samo da se ne ograničavamo na Srbiju, sad uz pomoć telefona možete da poručite, možete da gradite biznis, zahvaljujući Oriflame aplikacijama, tako da sve je mnogo lakše, ajde da kažem, bila je velika promjena, a na kraju ispalo da ima puno toga dobrog i da ima puno toga što je mnogo lakše sada. Obećaj mi za kraj jednu stvar, u stvari pre nego što podelimo poklon, jednu stvar, da ćeš pozdraviti sve u kompaniji od mene, sve dragi saradnike i prijatelje, posebno Marijanu Zorić, molim te, Zorić koji ubiće me muž. Našu kraljicu marketinga. Našu kraljicu marketinga, a donela si mnogo poklona za naše gledaoce, simbolično za vaših 20 godina. 20 poklona. Hoćeš ti da im kažeš? Baš tako. Pa, dragi gledalci, najlepše stvari, u stvari, Marija, se deljenjem uvećavaju, je li tako? Sreća, ljubav, pošto mi smo veoma srećni i slavimo i želimo tu sreću darivanjem da proširimo onako po Srbiji, tako da danas smo pripremili povodom 20. rođendana 20 poklona i to su neke delicije, neki lepi švedski proizvodi i sigurna sam da će uživati. Znači, za 20 naših gledalaca. Za 20 naših. Dakle, dragi prijatelji, čuli ste moju dragu sagovornicu iz Oriflame-a. Kosovka vam je donela 20 Oriflame proizvoda. Vi treba da budete brzi, da pošaljete mail na 150poklon@prva.rs i produkcija će vas kontaktirati. Ja im želim mnogo sreće. A vama želim još jednom srećan rođendan i još mnogo jubileja da zajedno slavimo. Ako svečano, lepo i nasmejano. Hvala, Marija. Hvala od srca. Hvala od srca.